materijal. Znači, idemo redom. Baterije. Baterije koje se naprave od konoplje, znači grafen. Grafen je mnogo efikasniji od licijum-ionskih baterija. Grafen ti možeš da dobiješ sa današnjom tehnologijom od konoplje. Ti možeš, znači, da praviš danas, pošto, eto, smo u dobu nanotehnologije, mi možemo da napravimo jedan, kako se zove, sloj od ne znam ni ja šta, za 1 cm, 100 listova grafena, svaki ima svoj pozitivni i negativni potencijal, znači postoji neki električni napon tu, i sad ti možeš napraviš jednu bateriju koja je nekoliko puta efikasnija od licijum-ionske baterije, apsolutno je neštetna na bilo koji način i nema rok trajanja od 5 godina za razliku od ovih, nego traje decenije i može uvijek ponovno da se puni. I ima veći kapacitet nego licijum-ionska baterija. Znači, sve su to tehnologije koje... Prednosti. Ako mi znamo samo za to... Samo bitno da doneseš zakon kojim ćeš da ograničiš za tu upotrebu, da ne bude ona upotreba, jeli, kao droga, zakon, da ne bi neko zakon je jedan, razvio jedini kriminal iz toga. Jer ovo sve nije, neće da pravi kriminal, a ljudima će da koristi. Sada, što se tiče... A ovaj deo će da pravi kriminal. Što se tiče ovog psihoaktivnog dela... Znači, tu moramo da se ogradimo. Da, crkvu se nisam spominio, to znam da kažem. I crkva bi mogla da, ne mogla, nego apsolutno mora, vojska, crkva, mora da odigra svoju ulogu. Mara. Šta može da uradi za početak? To se znači. Pa ajde crkva da otvori zdravnice, ajde mi, ako je ovo tačno što mi govorimo, ako ne izmišljamo... Pa čekaj, sve počeli studenice, tako? Da, i studenice. Ajde mi da pokušam za 3 do 6 meseci da ljudi koji imaju imunološke poremeće, od raka pa nadalje, tako, da će ponovo da budu vraćeni u ravnotežu i zdravi. Ako je autizam u pitanju deteta, da vidimo da li će ono za 6 meseci biti opet zdravo, da neće imati autističke poremećaje, pod uslovom naravno da taj autizam nije trajao 4, 5, 6 godina i da je dete suviše dugo bilo u tom zapaljanskom stanju, kad je intenzivan razvoj mozga, gde je to sada nije reverzibilno. Da, kao što ima onaj nedostatak nekog enzima u digestivnom traktu, koji kad se na vreme otkrije, dete od jedan puta, ako je samo 3-4 godine prošlo, intenzivno od 7. do 8. 9. godine svoj razvoj koji je propustilo, ili na nivou od 5. godine, nadoknadi. Ali ako se pređe onih, ne znam koliko, 4, 5, 6 godine, onda, ok, do neke se sustigne, ali nikad se nadoknadi. Či mi to sve znamo, či mi da primenimo sve te tehnologije. Sjajno. Sve te tehnologije, lepo, šta bi radili, eto to. Da li imamo ljude koji to mogu da rade? Imamo. A, apsolutno. Da. Znači, mi nismo aboriđani, nismo indijanci, mi to možemo da uradimo i to je ono što mi možemo na licu mesta da ovaj, kako zove, krenemo, da primenjujemo, znači i zdravlje i energija.